Ljudi, ako želite neki serijal sa zmijom ili nešto, predložite u komentare šta možemo s njom da snimamo. Možda da naučimo neke akrobacije, nešto da skače ovdje ovako. Kroz obruč. Može. Help me, help. Ajde da vidimo mi to iznenađenje. Za tu operaciju treba nam lopata. Zmija! Zmija! Ali kerovi si udavili i doneli, negde je. Zmija! Odakle zmija kod nas? Pa mi smo u prirodi, vidiš. Prirodno stanište, kad ljudi ne izlaze. Kad ljudi ne izlaze puno iz kuće, onda životinje dođu kod njih u kuću. Hoćeš da vide? Jesi vidio kako se je kerovi udavili? Još, vidi, vidi je jezik, vidi jezik. Vidi jezik, vidiš kako jezikom radi. Jel si izumirao jezik? Da, pomera se. Tata, jel to ona? Kobra, vidi opasnice. Bro moj, bro moj, bro moj, jesi nas spasio od zmije? Vidim ja oni nešto, nešto šetaju, nose. Nemoj tako blizu da te ne ugrize. Ma neće, to su one, one kako se zovu te, što ima na Fruškoj gori, one što ne ujedaju. Belouška? Belouška, je, baš. Učio sam, ja mislim da te belouške uopšte nisu u školi sam učio. Pa, hoćemo da je stavimo onda u akvarijum, neki terarijum. Aj, stvarno da je stavimo, negdje da je odložimo. Kako, na koju foru zmija te, bro, ja ne znam odakle se ona stvorila. Pa nije umrla, još vidiš da je živa. Nije, živa je. Samo da se malo oporavi rehabilitacija. Pa vidiš, kerovi su se igrali. Vidim ja, oni vuku nešto po dvorištu, šta je to? Verovatno ušlo tu, tamo iz onog žbunja pa kroz kavu. Jesi ti, bro, nju ulovio, ili ti, koji je? Koji je, vidi ih. Nijemoj da je ugrizeš. Ima to zanimljivo, oni valjda prvi put vide zmiju. A ušta ćemo da je stavimo. Te, bro, ti si hrabar, hrabar cuk. Idemo dalje da je selimo, jel? Ne. Ajde stvarno negdje da je ubacimo kod nas u kuću. Moja sestra da vidi, bit će joj drago. Ono iskočila baš... bi kroz prozor se spratila. Verovatno. Moram malo da... E, imam terarijum. Evo ga. Čekaj da je stavim ova da se ne sprži na suncu jer ona ne voli baš. Bro, pa ti se toliko sviđa ta zmija. A, bro moj. Evo nas ljudi ovdje. Tata traži. Tata je rezidenciji. Da, pa uđi slobodno. Neću, ajde. Čuvam zmiju, ajde, da ne pobegne. Pogledaj kakav novi dom će da ima. Sa sve neonkom i osvjetljenjem. Što je to prašnje? Pa dobro, olovka i daljinski, ali neće trebati. Ju. Neka je malo. Bro moj, beluška. A ona će trči, ja mislim sad. Neće. Strašno. Welcome to Saint-Tropez. Saint-Tropez. Moja slika na Instagramu, welcome to Saint-Tropez. Mislim da je crkla. Ma nije, vidi kako radi jezikom. Pa evo ljudi, tu je moj brat, to je moj brat Belouška. Belouška, drugi naziv je, kako veše? Barska zmija. Barska zmija, drugi naziv, inače to je nastalo od latinske reči natrix, natrix. Natrix znači, ne moraš me toliko zoomirati, to znači plivati, što znači da ćemo sada napunimo naš akvarijum skroz do vrha, da ona uđe u vodu. Pošto je to natriks, natriks, plivati. A kad sredimo bazen, onda ćemo da je pustimo u bazen da pliva. Bazen, kogod žele, da. Može da dođe da pliva sa zmijom. Otrov zmije. Šalim se, ovo je bezotrovna zmija, mislim da se tako pravilno kaže. Tako da smo postali vrlo elokventni i pre svega obrazovane osobe. Boring! Čime ćemo da je hranimo, šta si mislio? Čekaj, šta nam je ljudi plan? Plan nam je, poneli smo rukavice, tata će da uzme zmiju, ja ću uzeti jednu rukavicu, evo ja ću ovu. Dakle, evo ja uzimam jednu rukavicu, tata će uzeti drugu, sa drugom rukavicom će je uzeti, s obzirom da nije otrovna zmija, mi ćemo... da je otrujemo. Dakle, ja ću jednu rukavicu, tata će drugu, sa drugom će on da uzme zmiju, da izvadi, ja ću ovo da očistim, kad to očistimo da ćemo je nešto da jede. Šta ona jede? Ona jede miševe. Miševe, to sam pročitao. Ribe? I ne znam šta još jede. Ribe. Da, manje ptice. I šta ćemo mi dati? Mi ćemo dati od psa nešto. Mislim, što oni jedu. Pileća leđa. Leđa, može. Eto, dogovorili smo se. A možda voli batak? Životi katak. Ništa, znači ovo treba da se otvori, jel tako? Evo je ona unutra. Vidite je. Ovdje imamo reklamu za Delić Dent. Ja ne znam najiskrenije kako je to dospelo ovdje, ali nije mi bitno. Evo tata iz vode. Tako da će sad tata da izvrši... Rukavice. Što su deče, ovo ti je XL veličina.
Tako da će tata sada izvrši ovu operaciju, ostavite lajk. Neću da je smesti, neću da je držim sad 3 sata što doći. Šta 3 sata, ja ću brzo sve ovo da odradim. Vidite, prlja ovo je zato što nismo uopšte ovo koristili mnogo dugo. Zašto da je ufatim, za glavu ili za rep? A šta ako me ugrize, a otrovna je, a? Šta ćemo onda? Pa dobro, nije ti sve jedno, definitivno. Krk! Ha, mrda jezikom. Ajoj. Tate, jesi ti siguran da je ovo beluška? Pa ima beluška, vidi, snimio je malo jezik, vidi. Prp, smilojka. Aha, nešto se iznemirila. Kako ima zanimljivo ovaj... To ona se čuje ko burgija. Pa nije zvečarka, možda je zvečarka, a? Ili kobra, anakonda nekako. A jeste kobra, najveći si ti. A nešto se sklupčala, kako sad da je fatam? Te bro, nema ništa do ovog klipa, nećemo da rizikujemo naše živote zbog ovoga. Da je ukradem bar vizit kartu. Ajde, ajde. Čekaj, malo cveće da je pomerim. Tako, da je ukradem vizit. Eto, vizit. Nećemo da se reklamiramo. Evo ovako, s obzirom da imamo mi tu neku mrežicu, da vidimo kako se ona... A nešto se sklupčala. Ajde, Đorđe. Kako ćemo da je zovemo? Hoćemo da je zovemo Đorđe? Zoki. Aj, jeste Zoki. Evo, ajde. Vidi kako radi. Kao čigra neka. Ništa, ona tako se brani sad od neprijatelja, razumeš? Viš, sakrila je glavu. Mi smo prijatelji. Ne, ona misli, ajde sad, ribaj to. Operi malo i kamenje. Ma da, u stvari ostavit ću kamenje. A šta ako skoči zmija na tebe? Nije i dalje umotana. Jel? Aj malo je čekaj malo da eksperimentišemo s njom. Mislim, ako je barska, carska barska zmija, da, i... ajde, malo je poprskaj vodom da imamo reakciju. Nije se ništa desilo. Ovo sad čistim i pronašao sam 5 dinara. Eto, tata, čak smo i u profitu što smo pronašli ovu zmijicu. Vidite, ona blej neće da je obrće, možda skoči na mene, strašno. Dobro, malo sam se iscimo. Ovo treba lepo sve da se očisti, mada ne znam kako ću ja to uspjeti, brate. Dosta je prvo. Pa koliko pričaš veći da zavrti? Da stavim veniš unutra, što misliš? Malo da se očisti, veš mašina. Ajde, nemoj da me kupaš tu. Šta si je? Šta si mislio da me je zmija napala? Pa nemoš ta mala blista da te napada. Tako da ljudi lakite klip. E dobro, sad s ovim smo završili, ovo možeš da istovariš. Šta da istovariš? Pa ovu vodu da istovariš, vidi koliko je. A nisi ništa ne opio, samo si malo sipo vode. Pa da, pa kako da operem, ovako da trljam? Pa ruku, da ne mi spaklo razbilo. Previše debelo da bi se razbilo. Šta ću s polja? Pa neće ona s polja da gmiže. Mi ćemo je hermetički zatvoriti. Pa vidi, pogledaj koliko ima tu svašta nešto. Odlično sam sve oprao, može. Malo tu vlažnije. Noš kako se pomerilo, štreso se. Da je stavimo nešto, neku za animaciju unutra. Može Xbox. Vodena zmija, pa mora malo vode da ima. Znam da nisi otrovna bro moj, ali nema me svakako ugristi. Like za Vučka i Medu koji su pronašli ovu zmiju. Pileća leđe, Vučko je već stigo. Pa nije to za tebe. Vidi ga. Kako je lud. Pa i šta sad ona ostaje gladna, kako njoj nisi uzeo nešto. Ja mislim da će ovaj komad njoj biti obruž za 5 dana. Može, ajde. Ja da pomerim, važi. Pa da se štrecne onako da me ugrize. Kao što je, malo pre se ovako pomerim. Koji su ovo delovi pileta ovde, šta ona voli? Ajkulu, drakulu, mjaj, mjaj. Evo, neko jajce. Ljudi, ako želite neki serijal sa zmijom ili nešto, predložite u komentare šta možemo s njom da snimamo. Možda da naučimo neke akrobacije, nešto da skače. Kroz obruč. Može. Eto, malo mirnije nego obruč. Malo. Počela je da njuška meso. Šišti sad je uznemirena što si to radi. Ne znam da se videlo ljudi, uključio sam ubrzan snimak, ali krenula je kako je tata ovako. Njoj pokazao kao ne krenula na staklo kao da ga napadne, vidite kako to izgleda kada dodirujemo. Njoj ovo izgleda kao da smo mi njeni protivnici, te nešto želimo uraditi, ali naravno mi ćemo je hraniti, sve će biti cool. Vidjeli ste i kroz sami ubrzani snimak da se nije mnogo pomeralo. Sad ćemo sa laminatom da je zatvorimo i sad ne može nikako da izađe. Hoćemo ostaviti napolju, tata, šta kažeš? Da. Kasnije ćemo nastaviti da vas izveštavamo šta je bilo, da li se ugojila, da li je pojela nešto. Ostanite uz TV Prva.
to bi bilo to, ljudi, za ovaj vlog. Ako vam se svidio, vi ga lajkujte, subscribeujte se na kanal. Drugi dan je, ništa specijalno se nije desilo, tako da vam nisam ni snimao. U principu, zmija je tu, Blaze s nama. Ja sam malo šamućen, tek sam ustao, ali napišite u komentarima šta bi mogli da snimamo. Sa zmijom, kao što sam vam već i rekao, to je to, volim vas, brat. Videa izlaze svakog drugog dana u 13:00, tako da budite na kanalu, uključite notifikacije. Do sljedećeg videa, zlatni brat vas ljubi, brat, vidimo se. Ćao!